daj. Je gotovo, bat? Eno, ovdje sve po Marku gleda, 2, 3, 5, 1000. Je. 2, A, to, 1200. Ljudi nemaju šta jesti, mi patimo bacamo, maš. mašala. Dobra. Dosta. Nije dosta, sad je najbolje, ne dira. A, Najbolje sa gaj. a, Ovo je snima, jel? ovo je sila. Ne dira. A ovo spravi. Ne, kuću zapalite, nema materiju, pičku, ubijem koga. Materiju. Kraj. A?